Gospodine predsjedniče, tradicija se nastavlja. Jeste, tako je. Imamo dve lepe manifestacije u našem naselju. To je tunel nadaleko poznat i manifestacija već nekoliko godina. Palimo badnjak svakog badnje već. Okupimo, vidite, dosta se naroda okupi. Podelimo pogaču olovima. Zlatnik je u pitanju. Kod koga se nađe para, dobija zlatnik od 2 grama. To su negde ono Hristovo rođenje. Vrednost 12.000 dinara. Još uvek se niko ne javlja. Još se niko ne javlja. To je mali je 5 groša, je 5 feniga. Kažem, ovo je tradicija u svakih godina. Pa, mi smo već izgleda prošišali u Australiji, ne znam, ja, Melbourne, ne znam, i ostalo sve. Poznat je, vatrove tolde, dešava se, vidite. To je malo, ali sve je lepo završeno. Dečko, samo mi nisi rekao kako se zoveš. Bojan Ignjatović. Bojan Ignjatović. Ali Veljko je dobio, Veljko. A Veljko Bojsin je dobio. Ali on je bio srećnik. Svake godine vas ima dosta. Svake godine. Bez obzira na ove vremenske uslove. Ne, vidite, da je kiša, nije umjela ljude dođu ovdje. Mesna zajednica koja je složna, ali imate još aktivno. Mesna zajednica je nešto što institucija koju treba verovati, kojom treba raditi. U kojoj treba raditi? Evo i vatrometin. Eto, vidite što se radi. Srećno. Hvala, gledajte.